Ok, svakim mojim korakom u Minecraftu, svijet počinje da nestaje. Sad vi kontate, bratine, Šone opet clickbaituje, ne braćo moja, znači to je stvarno tako, halo, halo, Šone kad nešto kaže, razumiješ što mora da bude, ma halo, nije za jebancija. Ali, prije nego što to vidite, znači obavezno, ali obavezno sad, svi lajkujte ovaj video, ti što gledaš ovaj klip, lajkuj, brat moj, lajkuj, nemoj da ti mrško, jes lajkuvo, halo, halo, također, uptaj sam, skrebi u palto zvonce da postaneš najjača brata na Balkanu, jebi ga, halo, halo brat moj, ba, ma šta je bilo, bolam još malo 300.000 bratina, halo, halo, hvala vam braćo moja, voli vaš one brat sve. U chatu mi je se pojavilo start i stop, razumiješ, e pazi ovu, klikom na ovo start, sve logično startuje, tako da idemo, idemo brat moj, znači pazi ovu, a šta se dešava, ja se krećem, gledaj ovo, majke, gledaj, e, ovo će da postane sve jedna velika, velika rupa i cilj ove epizode jeste da pronađem dijamante. Da braćo moje, dobro ste me čuli, to je malo teže. Zašto je? Pa zato što bukvalno je, vidite, e vidite, razumiješ ti mene, dobro je, dobro je, znači bukvalno braćo moje, nestaju blokovi, znači veliki je to problem logično i nadam se da ću uspjeti da nađem barem jedan dijamant. Ili mislim, ako nađem irone, ja sam profesionalac, razumiješ, mislim, ja sam svakako što ne pro. Ajde sad svi dole u komentarima obavezno da mi pišete, znači kako vam se ovo čini, kako vam se čini, ocijente, ajde da kažemo ovaj mod u komentarima od 1 do 10, znači ovo je brutalno, ovo je brutalno, znači meni se sviđa, ne pitaj. Idemo dalje, napravio sam crafting table i sad naravno pravimo pickaxe, zašto da ne, pa zašto da ne, i nešto puca, nešto puca, šta puca, zašto puca, ne znam, dobro je, dobro je, neka puca burazeru, znači odlično je, odlično je, napravilo mi ovdje odmah ovu rupu, znači lagano, lagano, uzet ćemo naravno i uglja, zašto? Zato što realno moramo dosta moramo da dosta kopamo do dijamanata, tačnije do velikih dubina, a na velikim dubinama je mrak, tako da treba mi uglja da malo sebi osvijetlim, da nešto vidim. Mislim, razumiješ, ne radim ja to zbog sebe, već zbog vas. E, da vidimo šta se ovdje dešava, hopala, ajoj. Ajoj, burazeru, ajoj, brate moj. Ma šta je ovo, brate moj, halo? Halo, joj, meni treba hrana. Ma, hrana meni treba, alo, dođite vam, braćo, dođite vam, molim vas, dođite vam da vas ubiješ, onaj brat, od vam, opa, opa, smir se, bona, alo, nemoj da upadnem šteđe u rupu, da poginemo i ja i ti, to je to, dobro je, trebam hrane, balo, pa što me niste napomenuli, što me niste napomenuli, lajkujte ovaj video ukoliko još niste, ajde, ajde, pučem pikekse, sad sam ga možda i ne, dobro, imam drbeta, sreća i jaj, pa imam tri komada, moje borazer. Pa imam tri komada, pa jel moguće, šta se ovdje dešava, šta je ovo, brate moj, šta je, ma šta je ovo, halo, halo, čekaj, čekaj, pravimo ponovo, dobro, dobro, ajde sad Šone, brate, ma ajde sad Šone, brate, ovako, to je to, mogu da napravim još stikova, tačnije mogu sad da napravim jedan mač i sad će mi dosta biti lakše da ubijem ovo čudo, ajoj, pa šta ću ja? Pa šta ću ja tek sad skontu? Da li ima ovčica ovdje? Znači trebaju mi ovčice, braćo moja, zbog bune. Pa razumiješ, pa gdje ti spavati večeras? Pa halo, pa kad mrak padne. Jaj, pa vidiš da je teško po danu, bola. Ja ne vidim po danu ovdje hodat. A kamol po noći. Impe, halo. Halo, brate moj, pa vidi. Pa braćo moja, Impe je tu. Impe, brate, je tu. Jao, ljudi moji. Ljudi, moj Impe je kriv. Jeste vidjeli šta je se sad desilo? Znači, jeste vidjeli šta je se sad desilo? Svi hashtag Impe je kriv. Gdje je Impe? Nije ovo je hrsko. Impe, evo Impeta. Evo Impeta, gledaj Impeta, brata. Također, svi otište na Impetov kanal, lupite mu subscribe, bratu, još malo fali do miliončeka. Halo, milion subscribera, ludnica, ludnica, brat moj, tako da nemojte zaboraviti, razumiješ. E sad, ajmo mi da nastavimo, ajmo da nađemo te dijamante, ali prije dijamanata treba da nađem iron, a ja irona ne vidim, razumiješ. Pazi ovo, ovdje se ogromna rupa napravila, a irona i dalje nema ni na vidiku. Halo, halo, burazeru, ma burazeru, nemoj da me zajebavaš, nemoj, molim te, da me zajebavaš. Idemo mi, braćo moja, lagano u dubine, u nove nade i nove pobjede. Stan, samo sekunda, brat moj, prije nada i pobjeda, to je to. Ovo ćemo ovako, laganice, idemo sad dole u dubinu da nađemo neku pećinu. To bilo fantastično, to bilo fantastično. Ja kad našu pećinu, pa ne bilo sretnijih čovjeka od mene. Kopam već neko vrijeme, a i dalje nisam pronašao iron. Halo, halo, pa ne može bit, balam, pa ne može bit, pa moram se vratiti. Moram, vidi ovo, šta je ovo, balam?
neće da skoči, braćo moje, nešto. Nešto razumiješ, baguje, nešto se uzbagovalo sve. Ne znam šta je i kako je. I ajde vidimo da li se desilo šta novo sa ovim našim svijetom. Koliko je sad zapravo nesto, tačnije propo. Pa ovo bukvalno propada svijet. Znači ajde vidimo. Au. Au, gdje sam ja, ja se izgubi. Da li su Impe, aha, dobro je Impe i Krško su tu, razumiješ, oni su živi, živi su, dobro je, drži se. Također, znate što želim da vas pitam, braćo moje, da li želite da počnem da snimam 5M? Znači 5M ludnicu, ovo ono, znači to bilo pišanje, realno. To bilo pišanje, počeli smo da igramo malo Impe i ja, i evo pećini. Nek su blokovi nestali, znači pećina je tu i Iron je tu, to je to, brat moj. Sada ćemo da nađemo dijamante laganici, jel moguće ovu, da li mene neko zajebava? Halo, brate moj. Aha, dobro je, ima. Mislio sam da reku ima samo dva Irona, pa šta bi onda, nema više. I gotovo, ja sam najebao, da prostite. Znači, ja sam najebao, zašto? Zato što nemam drveta, braćo moja. Daj Bože da je negdje ostalo drveta, ajde, opa, ostalo je gore, da li vidite negdje bliže, ja ne vidim, da. Ovo je preteško, mislio sam da će mi dosta biti jednostavnije, međutim, neće, nažalost, neće, šta je tu je, imam hrani, ali moram da odim ponoću, vidim petagura sam, bježim konju jedan, bježim budalo, joj, braćo moje, pa ne može se ovako, joj, pa i s hranom sam ja kratak, ajde, joj, ko se popi dogore, pa i ja sam glup, vidi ovo šta radim, joj. Noć je već skoro pala, a ja se još uvijek nisam popeo do gore. Znači, ja dok se popnim, drvo će da nestane. Jeste vidjeli sad ovo? Znači, bukvalno je drvo, tačnije ovaj blok ispred mene nestao. Čekaj. Da li ću uspjeti? Da li mi neće nestati ovo drvo gore? Hajde, Šone. Hajde, burazeru moj. Hajde, oj, majko, moja mila, to je to. To je to, laganici. I dalje nešto puca. Nadam se da išta vidite. Znači, ako ne vidite, jebi ga. Ako ne vidite, jebi ga, što da se radi, sreća ja vidim, stan da jedim, au, pa gdje je ona moja pećina, tu je ona negdje, valja men sad sić, aj ti sad siđe, a ne pogine, razumiješ, znači vidi ovu, ajde, au, pa šta je ovo, burazor, stani polako, konjino, gdje je ona moja pećina, brate moj, da nije tu, ajde, molim te, jao, Šone, jedi, Šone, jedi. Čujem zombije, braćo moja, čujem neke zombije, nešto čujem i pećinu ne mogu da nađem, pa je li moguće? Pa da li se ovo u meni dešava? Stani, aha, eno je, to je to, laganici, trebalo mi 3 sata, šta ovo, nešto mi puca iza liđa, to je to, ajmo da nađemo te dijamante, ajde, brate moj, ajde, Šone, da izdominiraš, ba, nemoj sramot, joj, čekaj, staću ovdje pored lavi, napravit ću sebi crafting table. I naravno, sad kad sam napravio crafting table, nemam dovoljno kamene da napravim pesnicu. Jebi ga, to je tako. Uvijek nešto fali u ovom Minecraftu. Pa što ja udaram? Ja počeo udara, znači, braću, moja s pikeksoma ima... Gotovo, otviraš one svoje da valja. Čovječe dragi, nema gore stvari od ovih kripera. Znači, nema gore stvari, ovo je... ja sam sveć počeo nervirat opasno. Znači, gotovo je, jebem ti kripere i koji ih ubaci u Minecraft. Znači, eto, pa šta ću, braćo moje, pa razumijete me u potpunost. To se govno prišunja, bolan, brate moj, ni ne čuješ ga, bolan. On sam dođe i eksplodira. Pa pazi, vidi ovo, vidi šta je zombija. Pa stante ljudi, stante narode, pa ovo je nemoguće, ne može se živiti. Vjerujte vi meni, ja sam mislio da će ovo biti dosta lagano, rekao, ovdje malo razumiješ, nađem Irona, pa ovdje malo razumiješ, nađem dijamanata, ovo ono, rekao, odlično sve, bit će to easy, kad ono malo sutra, ja sam u velikom problemu, okej, ne mogu da sad nađem pećinu, braćo, moja orijentacija mi je, ma izgubio sam se u orijentaciji. Ovdje je to negdje bilo, odavde sam ja to već mogu da vidim, međutim, braćo moja, sad slabo. Halo, mislim da sam pronašao, joj, bježi budalo, pa jel moguće, pa da li je ovo moguće, evo i kripera, gotovo, čujem i onu vješticu, smijem se, znači to je to, ajde i ti eksplodiraj, bježi, dobro je, živ sam, to je to, odlično, i vidi ovo,
Ma nema od ovog ništa. Bratine moje, nažalost, zaglavio sam se i ovdje ću morat da privodim ovaj video kraju. Nažalost, jebika šta je tu je. Uglavnom, ako želite da vidite drugi dio gdje ću ponovo da pokušam da nađem dijamante, znači lajkujte video. Evo vidite, znači ne može se svaki put naći dijamant i ne može se svaki put odraditi neki challenge. Ovo je preteško. Ajde uđemo u creative da vidimo kako ovo sve izgleda, znači kreative. Ajde sad, ajde, au, brate moj. Au, pazi ovo. Pazite ovo, braćo moja, šta je se desilo sa onog našeg normalnog svijeta do prije par minuta, znači gledaj ovo, gledaj ovo. Ova planina je već uveliko nestala, znači nema je više, nema je. A stan da vidimo po danu kako to izgleda, idemo, znači time set, daj, ajoj, ajoj, pa još gori, gledaj ovo, majke ti. Gledaj ovo, života ti, možda ovako, braćo moja, vidimo kakav dijamant, ali nećemo, naravno, jer to ne bi računalo, tako da, ono, jebi ga, vidjeli ste sve, još jednom da kažem, pišite dole u komentarima da li želite da vidite part 2, i to je to, veliki, veliki pozdrav, želite, vidimo se i čujemo uskoro, poj!